mnogo problema sa povredama, ali dobro, šta da radim, takav je posao, nikad se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Partizan, uvek inspiracija, uvek mogućnost da se potvrdi ono što svi znamo, pre svega da je Nikola sjajan igrač, još veći čovek, dobitnik u pravom smislu te reči. Kakva je situacija u ovom trenutku, vidim ovi šutevi za tri, ova desetka je prošla ladno pred kraj ovog prepodnevnog treninga, kakva je atmosfera posle ove velike pobede protiv Megalexa i pred ovu ludu seriju, subota, ponedeljak, subota. Pa, posle ove velike pobede koja će nam, ja se nadam, mnogo značiti u borbi za play-off, mislim da smo ostali na zemlji, da nismo poleteli, što bi rekao naš narod. I mislim da nas u subotu 9 uveče u Pioniru očekuje jedna paklena atmosfera i jedna veoma teška utakmica. Partizan je naša najveća ekipa zadnjih 20 godina, a i duže, što bi se reklo. Radi se o veoma dobroj ekipi, vođeni sa jednim od najboljih trenera sa ovih prostora, tako da nas očekuje veoma težak zadatak. Mi smo trenirali ovih dana dobro, spremamo se, radimo scoutinge, ali najviše brinemo o našoj igri i tu najviše pokušavamo da popravimo našu igru i neke situacije na terenu koje nam fale. Čekuje nas veoma težak meč. Partizan je mnogo jaka ekipa i u stanju da pobedi protivnike i sa 30 razlike, ali mi isto imamo svoje ambicije, imamo svoje želje, niko nam to ne može uskratiti. Idemo u Pionir da odigramo što bolje i da damo sve od sebe, pa ako se ukaže prilika, što ne, i da iznenadimo Partizana. Neće igrati Slavko Vraneš, ti odlazi u Iran, sreća mu put, hvala mu za sve što je dao Metalac Farmakomu. Malo manje posla za Milutinova i Mačvana. Pa da, fali će nam Slavko sigurno i ja mu isto želim sve najbolje u daljem toku karijere. Nedostajaće nam sigurno. To Milutinov Mačvan, mislim da ne treba izdvajati ni jednog pojedinca u Partizanu jer su sastavljeni od veoma dobrih igrača na svakoj poziciji. Mi ćemo gledati našu igru i gledati da ne obraćamo mnogo pažnje na njih. Potrudićemo se da mi odigramo što bolje i da mi nametnemo neki naš tempo i kažem, ako sukar prilika, zašto da ne iskoristimo, u dobrom smo naletu, dobro smo trenirali sve ove dane koje smo imali za vreme pauze. Povrede su, ja mislim, i za nas. Tako da očekujem dobru utakmicu i očekujem tvrd otpor naše ekipe Partizanu u Beogradu.